rođendan. Sada mi pravimo 5 do 0. Čekaj, 5, sad zamisli želju. 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0. Bravo! Sad će ona da gori, ona ima posle, naknadno gori. Ona je magična, pa može stalo da se gori. Pa niste trebali da je ugasite. Evo da će sad opet upaliti. Pa nema još. Mogu sad i jedan. Ajde, ti ćeš da duvaš, evo. Dobro. Poslije duvaj kad dođe i... Bravo. A kako? Posle možda će pevaće i... Pazi ovo. Pa i kako? Pazi, ona ima unutra nešto da se aktivira, da vam to ne upali.